I podesima ljudi, sada ćemo da otvorimo 84.10 i još jedan pack na mini account-u. Ajde. Ajde, brano ćemo zajedno. Da. I 3 ti sad. Prošli pack smo dobili futi na kanalu. Da. A, znam ovo. Ovo je ona... Ja mislim da znam. Zelen. Nije, kad sam bilo... Vićem dalje! Ljudi, dobro smo već Jovan Dajka. Ne moguće. Moj prati posto najhapeniji čovjek na svijetu. I Hansen smo dobili u onom videu. Da. Znači nas sad Team of the Week. Ali ovo je meni jako... I sad, ne, ajde još jedan. Da. 35. Sad vidi naš koji pack. 35.000 ćemo potrošiti. Na mini account odlučili smo. Odlučili. Moj brat je htio tako. Ja sam ga pitao, ko čekaj. Ko je? Provizija? Ne, promo. Promo pack, promo. Što je ovo? Ta je. Da. Get pack. Moga. Što, ajde ti. 3, 4, samo da bude fitas, nemoj da se naljutiš. Ma nema veze, da nije. Ma nema veze, skokš. Toni Kroos je dobar. Nakon Van Dijk-a. A dobro, ajde, što će na kraju. Sve za Van Dijk-a. I ja. I ovo, Lone, to neće niš posebno. Čeh. Već imamo Rikena, imamo. I čao.